izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Evo nas ponovo u studiju, nama se pridružila, kako mnogi kažu, kraljica trube. Ona je završila Akademiju umetnosti u Novom Sadu. Bila je član Beogradske filharmonije i stalni je član muzičke ekipe Željka Joksimovića. Njeno ime je Danijela Veselinović. Danijela, dobar dan i dobro nam došla. Bolje vas našla, dobar dan i vama i gledalcima. Hvala ti, mnogo ti hvala što si danas ovde. Hvala vama na pozivu. I što nisi došla sama, što si došla s trubom, tako da jedva čekamo da je čujemo, ali ajde prvo da krenemo od tog trenutka. Kako izgledao taj trenutak kada si prvi put uzela trubu u ruke? Bila sam dete, pa se baš najbolje ne sećam. Koliko si onda bila mala zapravo? Imala sam 8-9 godina, tako nešto. Međutim, ono čega se sećam, a eto što svedoči i ovo danas sve jeste, da sam se stvarno zaljubila na prvi pogled i da je to bila ta ljubav na prvi pogled. Od tog trenutka se nisam razdvajala od ovog instrumenta. I kada si uzela prvi put u ruke, da si možda zamišljala negde da ćeš imati ovakav uspeh kakav imaš danas? Kada sam je uzela prvi put u ruke, zamišljala sam kako samo da proizvedem ton. Tačka. Znači nije bilo maštanja o tome? Nije, nekako je to sve usledilo spontano i kasnije. Prosto u tom trenutku nisam ni znala šta radim. Eto, najprostije rečeno. I kako je krenulo školovanje zapravo? Kako je izgledao ceo tvoj put? Rekla sam u najavi nekako gde te danas gledamo i koju si školu završila, ali kako je izgledalo sve to od početka? Jel si imala neki trenutak da ti je bilo teško, da si možda želela da odustaneš? Prvo sam krenula da sviram sa braćom svojom i krenuli smo da sviramo na sluh. Nismo znali uopšte note, međutim, vremenom smo krenuli da savladavamo te tonove. Kasnije sam upisala nižu muzičku školu, Stevan Mokranjac u Kraljevu i zatim završila i srednju, kasnije akademiju. Tako da je to neki moj put školovanja, međutim, bilo je jako naporno, jer kada nešto utrošite i vreme i trud, naravno da bude i teških momenta, ali ono što vas vodi je se ta ljubav prema ovom instrumentu, tako da svaki taj neki teži uspon koji je bio prevaziđen je uz tu ljubav, a onda samim tim smo i braća i ja postajali sve bolje, tako da je to nekako bilo spontano i lagano. I danas je orkestar Danijela tu, koji nosi ime po tebi, pošto si jedina žena u orkestru. Tako je. I vođa orkestra, ako sam ja dobro razumela. Jeste, jeste. Pa inače, tradicionalno je da u Srbiji trubački orkestri nose naziv po prvom trubaču. A eto, 2003. godine, kada smo formirali orkestar, bila sam jedina sestra među braćom i nekako je to tako samo došlo od sebe. Da se orkestar zove Danijela, te slušaju oni, pošto si glavna u orkestru? Slušamo se. Kako ste uspeli da sjedinite i posao i porodične odnose, a i posao? Pa u početku smo bili stvarno deca, nekako nam je to sve bila igra koju zajedno se igramo, tražimo način rešenja kako da savladamo neku kompoziciju i tako dalje. Kasnije kad je došao pubertet, tu smo onako malo nailazili na neke razilaženja, ali to je bilo sasvim normalno u tom periodu. E, poslednjih par godina stvarno smo super. Onako skromno rečeno. Jeste, nekako smo sazrevali i u poslovnom i u porodičnom odnosu, tako da jako mi znači ta podrška braće koju imam i hvala. Imam najbolju braću na svetu. To je mnogo lepo čuti. Živimo nekako u Srbiji, znamo da nije baš najlakše biti jedna žena koja vodi bilo kakav posao, da imaš bilo koju poziciju pri vrhu, nije baš najlakše, a ti vodiš ceo orkestar. Jel si nekad doživjela neku neprijatnost? Pa bilo je, da. Mislim, ja manje govorim o tome, ali ajde da stavimo na stranu i ljubav i muziku. Ako govorimo isključivo o poslu, nailazili smo na neke prepreke u smislu konkurencije kolega, ali nikad nas to nije nešto omelo da nastavimo, da se bavimo time i nije uticalo na tu našu želju da i dalje trajamo sa tim instrumentima. Tako da opet sad s ove tačke, posle 20 godina postojanja orkestra, gledam to na posao. To je bio posao i bilo je tu i razočarenja, naravno, ali to je sve nešto po što se prolazi, to je taj neki put do uspeha. Ja znam da si ti bila dete kada se dogodilo snimanje dokumentarnog filma Devojčica sa trubom u produkciji RTS-a, ali da li se sećaš tog trenutka kada su ti rekli da će se snimati film? I generalno u kakvom sećanju ti je ostalo cijelo to snimanje?
Pa znate kako, hvala produkciji RTS-a koja je eto, napravila te divne snimke. Zahvaljujući njima, ja se danas i sjećam i par tih momenata i znam kako je to izgledalo. Inače, verovatno se ne bih sjećala, smo stvarno bili, eto, ja sam imala možda 8-9 godina. Kakve mene uspomene vežu? Pa, bilo je jako zanimljivo. 15 ljudi u kući koji nas prate tokom cijele godine, prate naše nastupe. Prvo iskustvo pred kamerama, snimanja, stvarno je to nešto neverovatno. Nakon toga su usledili i drugi dokumentarci, isto produkcija RTS-a 2008. Zatim, sad ću možda malo godine da pomešam, ali to je bio i film Disanje u produkciji Vajsa, zatim Princess of Trumpet, princeza trube, kako sam eto dobila taj nadimak od čuvenog kralja trube Bobana Markovića. Taj film je snimljen u produkciji Russia Today, kasnije Poljska nacionalna televizija i tako redom. Tako da ima dokumentaraca, eto, hvala svima što su nas prepoznali i zahvaljujući tome, eto, ja sada se sjećam tih nekih ključnih momenta u mom životu. Kakav je osjećaj zapravo kada saznaš da neko snima dokumentarac o tebi i tvojoj porodici i nečemu što ste vi zajedničkim snagama napravili? Iskreno, u tom prvom mahu nekako nisi ni svesan šta će da bude. Ali kada na kraju dođe taj gotov proizvod, to stvarno bude onako i zanimljivo i smešno. I eto, opet kažem, to je nešto dragoceno. Tek nakon snimanja shvatim zapravo šta smo radili. Ja bih te sad zamolio, ako možemo da čujemo, pošto od samog početka čekam da odsviraš nešto na trubi, ako bismo mogli da čujemo nešto od tebe. Naravno, evo, odsvirat ću vam jednu našu kompoziciju, Danijelin zov, a eto, uskoro bit će još novih kompozicija, pripremamo album, tako da, eto, doći ću i sa nekim novim numerama. Može, mi te čekamo sad da čujemo malo. Ja sam pomenula u najavi da radiš sa Željkom Joksimovićem. Kako je došlo do te saradnje? Pa, pozvao me njegov tim. Eto, pitali smo Danijela da li bih htjela da sviraš sa nama. Vrlo jednostavno. Ja sam naravno bila oduševljena. Došla sam na prvu probu i eto, nakon toga evo, već 2 godine sarađujemo. I to je stvarno divno. Kakav je za saradnju? Reci iskreno, slobodno sve. Iskreno? Da. Pa kako da vam kažem? Fantastičan. Željko je stvarno profesionalac u poslu i bez obzira što sam ja deo orkestra, on, eto, evo, baš na ovom snimku se vidi kako daje prostor i da se i mi kao članovi benda iskažemo i da imamo svojih 5 minuta na njegovoj velikoj sceni, tako da vrlo sam zadovoljna tom saradnjom i čast mi je. To ti onda pretpostavlja mnogo znači. A jel ima možda neka njegova pesma koju sviraš na trubi? Pa sviram sve. Pa evo, 1000 žena je nova pesma koja je izašla. To nam je nekako onako svima novo, pa vrlo rado je sviramo. Ti si nastupala zapravo kada je bila Guča, a sada ćeš biti član žirija. Bila sam član žirija, za ovu godinu ćemo videti. Ali da, 15 godina smo se takmičili u Guči. Pa ja sam ti onda prizvala, ja sam se nadala da ćeš biti i ove godine. I ove godine, da. Vidjet ćemo. Da, divno iskustvo stvarno i potpuno nezahvalno. Mnogo je, ne znam se, mislim, ne mogu sada odrediti da li mi je lakše dok sam bila na sceni, pa sve te pripreme, ta trema, ta neki neizdrž koji vas uhvati kada ste na sceni, ili ove sad trenutak kada ste eto, u poziciji žirija, pa nekako sa svim kolegama eto, sarađujemo, družimo se i privatno. I onda kada dođe taj moment, vrlo je nezahvalno odrediti ko treba da ide dalje. A jesi pored Željka sarađivala još sa nekim sa naše domaće javne scene? Ja sam, evo, ima snimljen spot u okviru filma, to je seriju Bice mog oca sa našim pevačom Sašom Matićem, numera Rastanak, zatim sa Nikolom Pejakovićem Koljom u bendu njegovom, sam imala prošle godine koncerte. Zatim, ja sad ću možda nekog da zaboravim, ali stvarno je bilo tu puno saradnji, Neda Ukraden, recimo, Nikola, Hadži Nikolović, grupa 357. Imala sam čast da budem na koncertu Jelene Tomašević i tako dalje. Sad,
Ima da ne nabraš, da ne zaboraviš nekog da se neko ne uvredi. Sada kada vidimo dok je došla tvoja karijera zapravo i kad pričamo o tvojim uspesima, ima ih dosta, šta bi ti rekla onoj maloj devojčici koja kreće da svira trobu bez nota, samo na sluh? Ništa. Sve neko radi isto kao i do sada. Znači ništa ne bi menjala da možeš da se vratiš sada? Ne bih ništa menjala. Ništa ne bih menjala. Malo pre smo pomenuli, bilo je tu i teških trenutaka, ali stvarno ti trenuci su samo činili da budemo bolji i jači, tako da ne bih ništa menjala. Jer sjećam se i od prvog trenutka i evo sada trenutak moje ljubav prema ovom instrumentu i muzici samo je bila veća, tako da ne bih ni rekla, čak trebala sam više da verujem u sebe. Ne. Super je bilo što sam... Tako kako je bilo. Jel poznaš možda neku devojčicu koja svira trubu? Jel ti se javljaju devojčice, pitaju za savjet? Poznam, naravno, tu imamo i moje koleginice, Anu Mariju, zatim Saru Lakićević, koje su završile također akademiju muzičku kao ja. I imam i učenice i evo svakodnevno devojčice i njihovi roditelji mi se javljaju, tako da evo imam prilikom, javite se slobodno, ja sam tu bar da se upoznamo, da možda neki ton osviramo zajedno, jer mislim da devojčicama u Srbiji treba ta podrška. Nekako je tradicionalno da u Srbiji ovaj instrument sviraju muškarci, ali eto, na svu našu sreću, ta situacija se iz godine u godinu mijenja, pa ima eto sve više devojčica koje sviraju. Jel bi mogli bi, recimo, kada bi trebao ceo orkestar ovdje da dođe, bi mogli da vas smestimo? Teško? Pa možda nas par tu i par iza. To moramo za sljedeći put tako da napravimo. Slažem se. Kad bude izlaže ta nova pesma. Uskoro izlazi nova pesma. Ja bih da čujem onako sve vas zajedno uživo. Vidjela sam snimke, čula sam, ali ja bih da je čujem uživo. A kako reaguju ljudi kada vas slušaju? Ja znam da ste proputovali pola sveta. Bili ste u Japanu, u Dubaju, nekako Rusija, sve nešto što je dosta različito, da kažemo, od našeg podnevlja. Kako su tamo reagovali? Pa reagovali su za divno čudo, fantastično. Zašto kažem za divno čudo? Imala sam priliku, evo, već drugi put da budem u Indiji ove godine. To je, bila sam pre 4 godine i sada. To su bile, ajde da kažemo, turneje od 3-4 koncerta. I publika je reagovala, recimo, na našu Nišku banju kao da čuje neki popularan, strašno popularan hit u Indiji. Tako da su jako lepo to prihvatili. Dobro, zvuči to malo kao ona njihova. Misliš? Slično mi je. A u Japanu kako su reagovali? E, u Japanu nisam još uvek išla, treba da idemo, ali već dugo godina unazad sarađujem sa Japanom, pa si možda zbog toga pomenula. Da, da. Već godinama unazad sarađujem kako sa muzičarima, tako sa ljudima iz raznih udruženja. Tako da, eto, uskoro nadam se da ćemo otići tamo. I kakvi su planovi onda za dalje, pored ovih pesama koje spremaš? Pa ja bih se sad fokusirala na taj naš album. Mi smo, eto, već neko vreme radimo na pesmama. Nadam se da ćemo do leta da bar jedno objavimo zajedno sa spotom, tako da vrlo rado ćemo doći ovdje da prezentujemo kod vas, pa i sa cijelim orkestrom. Smjestit ćemo se nekako napraviti. A eto, u planu je niz koncerata, nastupa, privatnih proslava, kao i svake godine, tako da, eto, nastavljamo istim tempom. A eto, bit ćemo bogati za neke nove pesme. I možda ponovo žiriranje. Vidit ćemo. Hvala ti puno što si bila danas sa nama. Hvala vam. Hvala ti još jednom.